Koliko je polaznika? Eto, danas je prvi čas i reklo bi se veliko interesovanje. Jeste, mi smo zadovoljni, imamo preko 30-ak polaznika, one koji su prijavili prvog dana. Nadam se da će ih biti više u narednih dana, pošto deca možda još uvijek i ne znaju sve šta se gde održava, gde se šta igra i koliko i kako se sa njima radi. Kažem, nama je drago, nadam se da će neko od ovih polaznika da dođe u klub, da nastavi da se bavi tenisom, a naše je da budemo sa njima što je moguće konkretniji, zabavniji, da ih privolimo i privučemo ovom lepom sportu. Recite mi, šta će sve naučiti oni za ovih desetak dana koliko imaju vremena da uče tenis? Pa, program ovakvih, da kažem, demonstrativnih vežbi i organizacija ovih edukativnih časova dece, za cilj je pre svega da nauče osnove tenisa, osnove poimanja tenisa, da mogu da se tim tenisom bave i da ga gledaju nekim drugim očima. Znači, naučit ćemo ih da prepoznaju, raspoznaju udarce, da te udarce pokušaju da izvedu koliko bude bilo moguće u ovim uslovima, a nadalje, što se treninga tiče, tu se sve stvari mnogo ozbiljnije. Ovde ćemo, kažem, ipak imati pre svega edukativni karakter, da deca shvate i razumeju tenis što je moguće dobro. Po vašem iskustvu, koliko otprilike deca od ovog broja, koliko krene u okviru Božićne škole, ostane i dalje da trenira tenis? Pa imali smo i lepih iskustava što se tiče nastavka ovih aktivnosti vezanih za zimsku školu sportova. Sve to zavisi pre svega od dece. Znači, tu nemamo neke, da kažem, procene ili bilo šta. Sve zavisi od dece, koliko se njima bude svidjelo, tako će biti.